ispred grupe građana Pravi put mogu da pohvalim ovaj izveštaj kao što sam to učinila i prošli put i drago mi je da je zelenilo javno preduzeće koje ima sobstvene prihode. Sada ste rekli da je to 38 miliona i 500 hiljada dinara. Čestitam vam na tome. Postavila bih vam par pitanja i ono što meni zapravo nije jasno. Odlukom Skupštine opštine utvrđena je visina naknade za rad u nadzornom odboru predsedniku i članovima u mesečnom iznosu od za predsednika nadzornog odbora 20 hiljada, za člana nadzornog odbora 15 hiljada, za člana iz redova zaposlenih 10 hiljada dinara, pa kako ste vi ovde pedantno u izveštaju i naveli, u skladu sa ovim planirana je masa naknada za rad članovima nadzornog odbora u iznosu od 860 hiljada dinara. Da li je bilo preke potrebe za, dakle, ovim, kada je u pitanju nadzorni odbor i ovi lični dohoci ili apanaže, kako vi to zovete, to me interesuje. Interesuje me još jedna stavka koliko je koštala, dakle, sadnica za glavnu Aranđelovačku ulicu, zato što se spekulisalo da je cifra bila 248 hiljada, pa i ako nije, treba reći da nije i kolika je zapravo njena cena. Ja ću pohvaliti svakako vaš rad i prvenstveno vaše angažovanje, održavanje javne rasvete. Interesuje me kada će ta javna rasveta biti realizovana i urađena kada su u pitanju mesne zajednice. Evo, ja sam se nedavno vraćala iz Brezovca, pa verujte mi, kilometar puta nijedna sijalica nije radila. Napomenula sam već u mesnoj zajednici Garaši samo 6 sijalica, dakle, u tom nekom užem centru radi, pa bih eto volela da u tom nekom vašem planu za 2020. godinu malo više pažnje poklonite mesnim zajednicama i rasveti. Pitala bih vas, dakle, u planu je izgradnja rasvete u delovima opština za koje su izdejstvovane energetske saglasnosti, mesna zajednica Darosava Glišići, vidite kakva slučajnost, mesna zajednica Trešnjevica Đurići i mesna zajednica Trešnjevica Vetrile, ako sam ja to dobro pročitala. Eto, to su stavke koje su mene interesovale, a inače vam čestitam kao direktoru jednog javnog preduzeća koji je zaista angažovan i koji vredno radi u poređenju sa ostalima. Hvala vam.